Erdžbet Poša u stanu živi više od 20 godina i svoju oazu sa cvećem svake godine ulepšava sa novim vrstama biljaka. Erdžbet se prošle godine prijavila na konkurs za najlepši balkon, a razmišlja da to učini i ove. Ona kaže da je za uređenje balkona i negu cveća potrebno izdvojiti malo vremena, a da se za uzvrat dobija lep balkon sa čistim vazduhom. Pošto smo u stanu, to je jedan zatvoren prostor, baš to nemamo, to je jedini prostor gdje možemo izaći od proleća do jeseni, da popijemo kafu, da sedimo, da gledamo, razgledamo šta se dešava. Ja bih voljela da svaka terasa, ako ne ovako puno, ali bar par saksija, u stvari tih žardinjera ima na terasi, jer puno je to lepše nego da se vidi jedna onako prazna terasa. Ovogodišnji konkurs je podeljen u 4 kategorije. Najlepše uređena zelena površina oko pojedinačnog stambenog objekta, bašta. Najlepše uređena zelena površina oko kolektivnog stambenog objekta, zgrada. Izbor najlepšeg balkona okrenutog prema ulici, najlepše uređeno školsko dvorište i najlepše dvorište predškolske ustanove. Ove godine učešće na konkursu uzeo je i goranski rasadnik koji će pobednicima uručiti sadnice. Interesantno da pojedini kvartovi grada se lepo razvijaju što se tiče tog zelenog uređenja zelenih površina privatnih, dok pojedinim kvartovima to tek sada polako počinje i generalno ja mislim da to je na dosta visokom nivou i lepo ljudi to rade, sve zavisi, malo je sad velika kriza, ljudi su u stresu, možda malo manje vode računa o tome, ali smo zadovoljni i komisija i organizacija. Svoje predloge i prijave građani mogu poslati na adresu JKP Čistoća i Zelenilo Jožefa Atile 4, 24.000 Subotica sa napomenom za konkurs Najlepša bašta i balkon. Prijave se mogu poslati i na e-mail adresu čistoća@junior.net. Detalje o konkursu možete vidjeti na web stranici www.čistoća-su.rs. Da bi prijava bila potpuna, potrebno je da sadrži ime i prezime vlasnika bašte, balkona ili osobe za kontakt u stambenoj zgradi, tačnu adresu, broj telefona, kao i vreme kada komisija može doći i pogledati baštu, balkon ili prilaz zgradi. Prijave od strane druge osobe će biti važeće uz pristanak vlasnika. Poželjno je da sve prijave sadrže i fotografiju.